Dragane, ono što ste najavili još na samoj sednici da ćete značajnu pažnju posvetiti mlađim kategorijama, evo, ostvaruje se na jedan od brojnih načina koji su u svakom slučaju veoma značajni za dalji rad. Deci ste poklonili lopte, sigurno da će biti još dosta toga. Tako je, ovo je samo početak i jedan znak da ono što smo planirali da to i ostvarujemo, ne samo kod mlađih selekcija, već u celom klubu, da mora da se podigne sve na mnogo viši nivo. U ovom trenutku su stigle 100 lopte za sve selekcije, po 20 lopti, samo mora da se vrati malo nazad, da kažem da su sve selekcije imale do sada imale 14 lopte. Mislim da je to veoma, veoma malo ako bi hteli nešto ozbiljno da napravimo sa mlađim kategorijama. Nije to samo, da kažem, ovo je samo početak ulaganja u mlađim selekcijama, jer planiramo i da dovedemo i ozbiljnog trenera na mesto koordinatora i trenera sa mlađim kategorijama, i da imamo još veći kvalitet. Ne kažem da nemamo i sada, ali treba, i ovaj klub zaslužuje mnogo veći kvalitet mladih igrača. Čujemo i opremu ćete im nabaviti. Tako je. Jednostavno težimo tome da ceo klub bude uniformisan, kako prvi tim, tako i sve ostale selekcije. Vi ste napravili određene promjene kada su u pitanju treneri kod mlađih kategorija. Kako sad ide? Ide malo teže, ali to je sasvim normalno, nešto što je novo, malo se teže prihvata, ali... Ko trenira koje kategorije? Ovako, Rade Manić je sa omladinskom selekcijom, kadete trenira Baki Savić, pionire trenira Saša Sokolov, Petlić je Dragan Cvetković i sa početnicama radi Đošev. Nama preostaje da poželimo uspešan rad, neka je sa srećom ovako kako ste počeli da nastavite. Hvala lepo, i ovo može da bude i poziv ostaloj deci da jednostavno dolaze i da imamo veći broj polaznika i da iz toga napravimo veći kvalitet.